Da. Matković. Boris Matković. Božović. Ljubomir Božović. Izvolite. Hvala. Sjedite. Hoću, hvala. Jeste mi, doktore, To je neka pravila. Pravila? Pa ono, nešto što treba da pričamo, dakle treba počnem. Kako treba se ponašam i to? Od vas zavisi. Znači, ja sam sad ovde baja, a? Ne bi se tim opterećivo, izvolite. Da li me prepoznajete? Da li bi trebalo? Rekli su mi da ste najbolji. Hvala. To mi je jako važno, ali mislim da to u ovoj našoj profesiji je na vrlo relativna stvar. Ovo nije neka trka na 100 metara, pa sad ko prvi stigne. Najte, molim se. To nigde i nikad nije relativna stvar, mislim. Možda nije ko prvi stigne, ali ima to kako se proveri. Vi ste najbolji, proverio sam. Tako kažu. Dva vaša bivša pacijenta, jedan vaš rođak. Svi zadovoljni, svi puni hvale. Svi Bog zna kako. Raspitali ste se kako svi tih ljudi o meni? Je li vam to smeta nešto? Da li vam je važno to što znate da sam najbolji? Pa, pazite, ja ovo gledam da idem kod najboljih. Za zube, za kola, za guzicu, za kurac, za palac. Mislim, sve hoću najbolje, jedem sveže. Jelo od juče, nikad ne jedem danas, razumete? To znaju svi moji. Takav sam, tako sam navikao. Dobro, a šta je po vašem mišljenju najbolje u vezi psihijatra? Pa kako ja to mogu da znam, ja sam prvi put kod psihijatra. To vi meni recite. Mislim, vidjet ćemo na kraju kraja. E, ne prepoznajete me, da? Ne, stvarno, nemam pojma ko ste vi. Ja sam ratnik, crtica specijalac, crtica policajac, crtica profesionalac. Školovan kadar, ono, nema zezanja. Kad je trebalo da se ide, išao sam. Kad je trebalo da se pogine, nisam poginao. Možda bi bilo bolje da jesam. To je pisalo u novinama, ja sam spasao celu jedinicu. Čitavu noć sam držao vatru. Ovi su mislili da tu ima ne znam koliko ljudi, a nije bilo nikog, mislim, bilo je... Bio sam ja i 12 dečaka. Skoro bez municije, bez ičega. Eto, ja sam ih spasao. Vratio kući čitave u komadu. Bio odlikovan, postao heroj, bog zna kako šta. Eto. Mislim, ja s toga se sjećam. To je jedan od retkih primjera prave hrabrosti. A tako? Da, i poštujem to što ste uradili. Vrlo sam radoznao i nisam baš imao prilike da sretnem ljude kao što ste vi. Da, to vam verujem. Javljeno jednog jutra, 99. Početak juna. Divan dan. Nestvaran dan. Predivno jutro. Javljeno je da je u nekoj kući, u bunkeru nekom zapravo, da je tamo neka velika organizacija, dobro sad da vam ne pričam detalje, 20-ak nekih obučenih terorista, stranih, i da se očekuje delatnost velikih razmera iz tog bunkera, u smislu organizacije nije ni bitna, ali poenta je da to treba očistiti.
I ja sam krenuo sa svojim jedinicom da to detaljno čistim. Onako brzo da isto vatra paljba. Rano ujutro? Da, da, da. Međutim, vidio sam tamo one dve krave. Tamo se ispred bunkila bile neke dve krave. I to mi je odmah bilo čudno, trebalo je da znam. Te krave ispred bunkira i da, neka kučka sa malima. Velika, lepa, bela, ugojena. Kučka sa crnim repom i malima. I veš sam neki vidio da se suši gore na... I to mi je bilo čudno, ali nisam imao vremena da... Razumete, a trebalo je da znam. Šta je trebalo da znam? Pa, kad se krene u akciju, to nema vremena da se razmišlja, nego ideš, pucaš, gledaš da su svi tu oko tebe, imaš odgovornost za celu ekipu. Neko je pucao gore sa nekog prozora i neko je pucao iz nekog malog prozora iz dna bunkira, ali... Ali mi smo se mislili brzo, mislim, udaraš, ono, život je od toga zavisi. A da li je poginuo neki vaš momak? Od mojih? Ne, ne. Niko. Poginulo je 10 devojčica uzrasta 5 do 15 godina. Poginula je jedna časna sestra, katolkinja Albanka. I poginule su dve bebe, koje su ove male kretenoše stavile u neku hranilicu iza neke zavese. Pošto ja prvi uletao u prostoriju, onda sam vidio te zavese kako se mrdaju. Bile su tako, te visine. Mislim, ja sam pucao u njih. Lično sam ih upucao. Ali interesantno kako sam uletao u prostoriju, to je tako jedan milisekund. Ali sam osetio miris beba. Interesantno, kroz celu onu pustinju i miris baruta, ja sam osetio miris beba. A trebalo je da znam. I? Šta sad, doktore? Šta s tim? Bilo mi je suđeno. Nisam osuđen. Jebi ga, sam ratni heroj. Jeste, ali nisam siguran šta sad vi hoćete da vam ja kažem. Vi imate decu, doktore? Imam. Koliko? Nije ovdje reč o meni, nego o vama. Je li? Tako? Pa dobro, ako reč o meni, onda pitajte me nešto, pobogu. Ja imam običaj više da slušam, a manje da pitam. Duro, da li ovako sad vi kad mene gledate? Jel vi možete da zamislite šta sam ja sve u stanju da uradim? I nije mi problem. Vidite, recimo, tog jutra mi je bila frka samo što nisam obavio zadatak. Jebi ga. Nisam. A što mi ne pitate li dobro spavam? To sam čuo da obično pitate na početku seanse. Da li dobro spavate? Odlično, hvala na pitanju. Spavam kao moj tata kad mi je umrla mama. Tata kad je umrla mama, ima toliko toga da sredi. Znate, njemu je trebalo godinu dana, od jutra do mraka. Njene fotografije, baštice, odela, razne neke stvari koje je ostavljala svojim sestrama. I svaki put kad bi ga sreo, pitao bi ga kako si tata. Nadajući se da će konačno čovjek da se slomi, da će da mu kaže kako mu nije dobro, kako mu je žao, kako mu je teško, kako je sam. On mi je samo rekao, nema kraja, Boki sine, nema kraja.
Mama je ostavila takav haos iza sebe. Strašan. Nije znala da će da umre. I posle godinu dana on je tako sve to lepo završio. Sve poslove, nikad nije znao skuva kafu, recimo. U toku braka s majkom, onda je naučio da kuva kafu. Znate, pošto je vrlo temeljan čovjek, onda je odvojio jedan ceo dan da nauči da kuva kafu. Onda kad je naučio da kuva kafu, onda je sreo jednu ženu, oženio je i krenuo da živi s njom kao da se ništa pre toga nije dogodilo. To vam se nije svidjelo. Bio sam iznenađen, razumete? Provedeš nekim ceo život zajedno, on umre i ti ništa. Malo je to, a? A ona ga volela. Mnogo ga je volela. I mene je volela. Pa ste, nije bilo lako, recimo, mene izdržati. Ja sam baš bio dripčina. Bila je žilava žena. Jaka. Živa. Ovo je zanimljiva analogija koju pravite između smrti vaše majke i tog pokolja. To je, kapiram, neki knjiški pokušaj, doktore. Ali nema baš to mnogo veze, pošto tu nema nekog poređenja. Što znači? Što znači da je smrt moje majke verovatno najveća trauma koja se desila u mom dosadašnjem životu, a da je smrt tih devojčica samo jedan radni dan u gadnom i časnom poslu kojim se ja bavim. Gadnom i časnom, da se razumemo. To da znate. Da, ovo sam teo da vam kažem. Prejedno 6 meseci odim da igram tenis i da sedim svojim drugom, Pederom. Da li on ima ime? Ko, Peder? Da, Petar. Petar, Peder, mislim isti kurac, šta. I tokom druge partije, posle 3 seta, ja jedan put dobijem srčani udar i tom prilikom umrem. Umrli ste. Što znači? Što znači da sam bio mrtav u kliničkom smislu. Što znači da nisam imao puls, nisam imao temperaturu, imao sam moždanu aktivnost. Znači, imao sam potpuno kliničku smrt. E sad, meni je žao što ću se razočarati u ovom trenutku. Nećete li da me pitate kako će vas razočarati, ne? Pomoći vam, svetlost, tunel, da li mi je ceo život proleteo pred očima, izlistao se na pokretnim tracima, zagrobni život, a to želite da pitate, pretpostavljam? Pa nisam mislio da vas pitam, ali ako vam je to važno, evo, pitam vas. Ne, uopšte mi nije važno. Mislim, važno je svima drugima, svi pričaju istu priču o tunelu, razumete, to sranje neko o tunelu i svetlosti. Mislim, izvinite što to kažem, ali moja žena, moj otac, svi govore o tom nekom tunelu, prijatelji, brat. Razumem, osjećali ste se kao da ne dajete ono što očekuju. Da li ste ih razočarali time što im niste ispričali tu priču? Do današnjeg dana niko od mojih bližnjih nema pojma šta je meni prošlo kroz glavu za tih nekoliko trenutaka dok sam bio mrtav. Znate zašto? Zato što niko nije čuo priču do kraja. Zato što onog trenutka kad im kažem da nije bilo tunela i da nije bilo svetlosti, oni prestaju da slušaju. Jel vas zanima šta se dogodilo u tih nekoliko trenutaka? Znate, oni imate infarkt, plašite se da je to kraj. Tokom tog vremena dok sam gubio svest, ne znam koliko to može da traje, to traje nekoliko sekundi, možda pola minuta. Ali ja sam svo to vreme pokušavao samo da shvatim, pošto mi je telo obamrlo, i nisam ovo, kako sam pokušavao da shvatim, da li mi se kurac digao ili ne. Pa se to mi je pričala baka u srednjoj školi, kad je umro deda. Deda je umro, imao je 92 godine. Ona ga je našla golog u kadi, sa erekcijom poput projektila. I rekla mi je da ga nije vidjela s takvom erekcijom zadnjih 25 godina, na primjer. I rekla mi je da je poslednji poklon
koji Bog daje čoveku erekcija mrtvih. Ja sad tako ležim na tom teniskom terenu i setim se te priče u tom trenutku. I počinjem da shvatam šta se dešava. Shvatam da tonem i kažem, Bože, molim te, ne dozvoli da mi se sad digne kurac. Misliš da ako se digne da... Da ću biti... da ću biti mrtav. Petar je sve vreme bio sa vama. Da, Petar mi je spasio život. Masaža grudnog koša, veštačko disanje usta na usta. Mislim, Petar je lekar na kraju, evo to vam nisam rekao. Za trenutak sam pomislio da govorite nešto drugo, znate, da je to što se plašite, da imate erekciju, da to ima veze sa tim što je Petar bio tu, homoseksualac. Ufa, ste vi otišli daleko, doktore. Mislim, ja sam govorio o erekciji mrtvih, ne znam kako to vezima sa Petrom, homoseksualcem. Čini mi se da sam možda morao da objasnim takozvana pravila ovde, ili? Što bi vi rekli pravila. Moj zadatak je da vas slušam, da saslušam, da čujem ono što vi imate da sakrijete. Aha, znači, još da kažete da sam se ja, može biti u poslednjim trenucima svog života, možda uplošio sam pedar, radi Bože, ili to? Ne, ja samo tražim šta je ono što vas zapravo muči. Dobro, pustite se, to me ne moče sigurno. Pedar nisam, to znam. Ali sam se vrlo brzo pogubio. Pogubili? Kako ste se pogubili? Mislim, izgubio sam svest. Vi ste pretrpeli težak udarac. Zamalo niste umrli. I to je jako zanimljivo kako mislite da ste se pogubili. Čovjek ne može imati kontrolu na takvim stvarima. Nekad može i da se pogubi. Da. Moj otac bi to smatrao najvećom nevoljom koju može da zadesi čovjeka, da se pogubi. Da ne zna što se dešava oko tebe i u tebi. Aha, imali ste sa vašim ocem problem oko toga? Ja malo rano da ulazim u tu priču, a? Ne znam, pa šta vi mislite? Kako pitate mene šta ja mislim? Pa vi ste psihijatar, majko. Pa mislim da provjerujete da li sam stručan, da vam dam dobar odgovor, šta? Pa valjda sam vas dovoljno platio za tako nešto. Ne, vi mene provjerujete kako ste ušli. Provjerujete da li sam dovoljno dobar, da li mogu da vam pomognem. A šta vi ne mislite, to tako treba, a? Pa ste imam pravo na psihijatra koji radi kod nas u policiji. Potpuno besplatno. Ja mogu da idem kod nekog drugog, državnog, mogu da odem na VMA. Mislim, imam pravo i na to, a mogu sve. Ja sam došao ovamo zato što sam čuo da ste vi najbolji. Ne znam u čemu je onda problem. A nije problem, ali ne možete vi meni pristupiti vašim metodama. Ja imam svoje metode. Dobro. Hvala Kurcu, doktore, samo nadam se da će da rade. Dobro, hoćete da vam kažem kako sam se osjećao pre nego što sam se pogubio? Molim vas. Dakle, nije bilo tunela, ali osjetio sam onako strašan umor. To je u redu. Nije. Pa ja ceo život ustajem čim otvorim oči, razumete me? Meni treba 5 minuta da budem napolju, ono, pod punom ratnom opremom ispred šatora ili napolju na ulici da počnem bilo koji posao da radim. Ja za svojih 36 godina života nikad nisam bio u bolnici, ni jedan jedini dan. Da me razumete? Potpuno vas razumem i pomalo vam zavidim. Nemate na čemu da mi zavidite, doktore. Vi ste u stvari ljuti na sebe što se telo izdalo. Da. Moj brat, mentol inače, mislim, jako zgodan i uspešan čovjek, sposoban, ali mentol. Odličan fudbaler, rekreativni, naravno. On tvrdi da su najbolji šuteri oni fudbaleri kojima je to najbitnije u životu. Razumete? I ne samo to, nego takvi likovi obično jako dobro izgledaju. Pogledajte, recimo, Van Basten, Crespo, kod nas, ne znam, Stanković, svi su to neki, ono, svi su nešto savršeni, jel da? A vi? Kako ste vi u fudbalu? U fudbalu? Ma jebeš fudbal, doktore. Ja sam najbolji u svom poslu. Bio sam najbolji u vojsci. Vodio sam najbolju jedinicu. Najbolji u Muri. Oženio sam najbolju ribu. Ja sam najbolji. Zvato. A
A nešto drugo se desilo. Pre nedelju dana, drugarica moje ćerke, moja Lola ima 7 godina, ide u prvi razred osnovne škole. I bili smo na nekom dečijem rođendanu i ta devojčica čiji rođendan bio je, jebem li ga, deca su nešto bila na balkonu i ona je htela, da li je htela da bude glavna, šta znam. Popela se na Sims. I pala je sa Simsa na beton i ostala na mestu mrtva. S četvrtog sprata. Strašna tragedija za roditelje. Jeziva, kupnjava, ludilo, plač. Uf. Žena i ja smo celu noć bili sa njima. Oni su bili... Oni su otkinuli, ja nisam mogao da im pomognem. Sedio sam tamo kao balvan. Nemoćan da kažem bilo šta tom čoveku i toj ženi. I... Ćutao sam. Razumete? Nisam mogao da pomognem. Umoran sam. Nema tu pomoć. Mislim, to je mogla da mi kaže i moja baba. Slušajte, niko nije najbolji. Ni Peter, ni ja, ni vaša baba. Niko. Vi ste najbolji. A koliko dugo ste igrali tenis prema što se to dogodilo? Pa sa zagrevanjem jedno 6 sati. Kako je to moguće? Ne razumijem pitanje. Hoću da kažem da se mučite, da su nedavni događaji pokrenuli u vama razne procese, da sumnjate u sve što ste do sad uradili. Da vam se vratio taj užasni zločin tako što ste vidjeli kako pate, bliski. Kada ste u poslu, što bi vi rekli, ti ljudi su vam udaljeni. Hoću li kada ste se udaljili od svojih, da se uništavate, a samo ste čovjek? Odlučio sam da se vratim u ono selo. Sljedeći nedelje. Jel bi ja mogu neku kafu da dobijem, ako to nije problem? Vreme nam je isteklo. Ma dajte, nemojte, volim vas. Mislim, to može se pacijent zagreo i krenuo da priča i da se otvara i tako... Možete da mi se javite i da zakažemo i pre sljedeće nedelje. Mislim da vam je to potrebno. Koliko smo dužni, majstore? Dogovorit ćemo se. Dobro. Hvala, doktore. Vidimo se utorak. Možda. Привет. Привет.